живем во времена, когда люди искусства должны выбирать между творчеством и деньгами. У нас сегодня в гостях известный актер Тихомир Станич, с которым и поговорим о настоящем искусстве. У вас был трудный актерский путь. Что это было? Экзамен на прочность или... Mislim, ja imao težak glumački put. Ja sam možda imao težak životni put. U glumi mi je nekako, kad sam hteo time da se bavim, jer imao sam periode kad sam odustajao od glume, ali meni je od početka krenulo sve. Imao sam dosta uspeha i ja sam počeo u Srpskom narodnom pozorištu u Novom Sadu i jako brzo su me sva beogradska pozorišta zvala u angažman. Nego problem je bio druge vrste. Ja nisam imao poverenja u sebe i nisam imao poverenja da to što radim je dobro i možda je to i dobro. Možda to što sam stalno sumnjao u svoj kvalitet. Znači, u početku sam dobio jako dobre kritike, ali sam se ja plašio da će sa svakom sledećom mojom ulogom ili predstavom svi videti da ja u stvari nemam talenta i da je to do sad bilo slučajno i da je to u stvari bila prevara. I nekako pamtim trenutak kad sam posle jedno 7-8 godina dobio prvu negativnu kritiku, kako sam bio srećan. Zbog toga što sam pročitao, pisalo je za mene u jednoj ulozi da sam bezizražajan i površan, a ja sam onda ušao u bife svog pozorišta i rekao, ljudi za mene pišu da sam bezizražajan i površan, to je divno, jer sam shvatio da mi se ništa loše nije desilo i zaista ja imam, ne čuvam kritike više, u početku mladosti sam čuvao, ako jednog dana bude vredelo to što sam radio, već će neko to naći, pa će sačuvati, neću da opterećujem time svoju porodicu, svoju decu i tako, ali znači ta permanentna sumnja da li je dobro to što radim je u suštini se kasnije pretvorilo i u kvalitet. Ja sam to teško podnosio kao čovek i privatno mi je bilo teško, ali za moju umetnost je to očigledno bila jedna korisna stvar. Da. Tako da nekoliko puta sam hteo da odustanem od ove profesije, ali vremena su bila takva. Ja sam došao u Beograd uoči ratova, uoči raspada i promene raznih kriterija, moralnih i estetskih na kraju krajeva. Onda sam došao u atelje 212 koje te godine, tih godina je pozorište renovirano, pa nekoliko godina nije radilo, čekali smo zgradu. Onda sam se odao raznim porocima, alkoholu, kocki, jurenju, devojaka raznih. Sve sam to protutnjao, ne pijem već 20 godina, skoro 19. Kockam se sa ulogama nekim koje igram, pokušavam da odigram hrabrije nego što se to od mene očekuje. I sad sam u ovoj fazi u kojoj sad radim i živim, sad sam samo glumac i uživam u toj činjenici. Što vas izdvaja sred drugih aktera? Pa ne izdvajam se ja. Ja se čak ne trudim da se izdvojim. Ja se trudim da se uklopim i da budem dobar partner. Poslednjih godina imam nekoliko dobrih uloga koje su me, jer sam dobio nagrade za te uloge i na filmu, sam radio dosta i to me izdvojilo u očima javnosti ponegde. Naravno, ja se ponekad šalim, pošto sad mnogo igram na televiziji i to moje kolege primećuju i kaže ti igraš svuda, a ja kažem ne, ne igram ja svuda, ja igram malo, ali igram zapaženo, pa vam se zbog toga čini da me ima mnogo. Ali zaista mnogo radim u poslednje vreme i trudim se da to što radim, radim do kraja u smislu da svaku ulogu igram drugačije, jer su uloge drugačije, ne na silu drugačije, ne trudim se da budem drugačiji, ali pošto igram raznovrsne uloge, igram i u komedijama, i u burleskama, i u sitkomima, i u trilerima, i u ozbiljnim dramskim serijama, onda ako se posvetim svakoj od tih uloga, a za sad uspevam, onda je neki krajnji utisak bude da sam ipak različit u svim tim ulogama. I ja sam ponosan na to. Dugo sam čekao. 30-40 godina sam čekao da to ljudi prepoznaju. I poslednjih godina su to prepoznali i to smatram svojim
najvećim glumačkim kvalitetom. Da. Vi igrajete Nobelovskog laureata Ivu Andrića, a kavonjibuđ iz rasijskih pisatelji vi bi htjeli si igrati? Ja sam Andrića igrao nekoliko puta i sad pripremam jednu veliku seriju Nobelovac o Ivi Andriću, velikom našem piscu. Ta serija bi bila obuhvatila period kad on sazna da je dobio Nobelovu nagradu, do trenutka dok mu je ne uruče, kad piše govor za dodelu Nobelove nagrade, biti čovek bačen u okean postojanja, sa nekim retrospekcijama na raniji život Andrićev. I igrao sam još nekolicinu srpskih pisaca i drugih istorijskih ličnosti, a evo kad razmišljam o ruskim piscima, mnogi su otišli prerano, umrli su mladi, Čehov je znači 44 godine imao. Evo, Dostojevski je imao otprilike 60 godina kao ja sada, pa mi preostaje da možda jednog dana igram Lava Nikolajevića Tolstoja, jer on je živeo 80 godina. Режисером рождаются или становятся? Думали ли вы когда-нибудь о карьере режисера? Нисам никад желео да будем режисер, али сам последние година планирао да режирам један филм о Јасеновцу, јер сам се том темом бавио више од децению, али онда сам све, цео тај пројекат уступио Предрагу Антонијевићу, редитељу који већ дуго живи у Америци, који је, захвајући својим америчким vezama, kontaktima i iskustvu, uspeo da snimi taj film. Ja sam jako zadovoljan i srećan što se to tako desilo. Sada ću, ako sve bude po planu, bilo, sledeće godine ću da režiram zajedno sa još jednim rediteljem, kao koreditelj, tu seriju Nobelovac koju sam kreirao i osmislio i u čijem scenariju učestvujem u pisanju tog scenarija, a nadam se da ću jednog dana imati vremena u pozorištu bih voleo da režiram Čehova. Mislim da često čitam drame Čehovljeve i ja nisam do sada video da smo bar ovde kod nas na našim prostorima uspeli da ih tumačimo na način na koji te drame to zaslužuju. Suštinski, ja sam čitao tako, jedno jutro, nedavno, u 6 ujutru sam se probudio i pročitao u Ikavanju i shvatio da to nikad ranije nisam pročitao, iako sam je čitao više puta, ali sam čitao s nekom predrasudom i sa nekom idejom kako bi to trebalo da izgleda na sceni ili kako bi to trebalo igrati. A čini mi se da sada znam, sa ovim iskustvom koje imam na filmu i na televiziji, ali i na filmu pre svega, jer pred kamerom ne možete ništa slagati, kamera sve vidi. Čini mi se da bih umeo da režiram nekoliko Čehovljevih drama i možda jednog dana, kad više ne budem toliko radio kao glumac na televiziji i filmu, ću da se upustim u tu avanturu. S kim vam lako i komfortno rabotati? Ja se radujem mladim glumcima,
A imao sam sreću da radim sa najvećim srpskim glumcima u pozorištu, od Rahele Ferrari preko Mire Banjac. Tri put sam igrao njenog ljubavnika. Ona je 29. godište, ona sad ima 90 i nešto godina, ali sam ja uspeo tri puta da budem njen ljubavnik, a nekoliko puta ona igrala moju majku, jednom i baku. Sa Mirom Stupicom sam igrao. To je bila naša velika glumica. Sa velikim glumcima, Ljubom Tadićem, Petrom Kraljom, Đuzom Stojiljkovićem. I ja se radujem svakom partneru zato što neki moto koji sam naučio, kao dete sam to čuo, kao mlad glumac sam to čuo od jednog velikog glumca u Novom Sadu, on se zove Stevan Šalajić. To sam čuo, upamtio, ali nisam razumeo. Tek sad, poslednjih godina, sam razumeo njegov moto glumački koji glasi partner je uvek u pravu. Dakle, partner je uvek u pravu i kad god mi se pojavi neki partner, a ja znam da je on uvek u pravu, ja mu se uvek radujem. Tako da, volim da, bukvalno danas sam igrao predstavu sa jednom divnom glumicom i kvalitet te predstave baš u našoj partnerskoj igri. Kako vi osobeno uvažajuće iz rasijskih i zarubežnih aktorov i aktris? Imao sam sreću da sam upoznao Inokentija Smoktunovskog. Mi smo slušali o njemu, slušali smo kako je Laurence Olivier rekao kad su ga hvalili za ulogu Hamleta, da to ne može da se poredi, da je neuporedivo veći Hamlet Inokentij Smoktunovski. To je, video sam taj film iz 64. godine sa Smoktunovskim, a onda sticajem okolnosti, ovde su gostovali na jednom bitefu i u Novom Sadu su igrali tu predstavu i ja sam kao mlad glumac bio delegiran ispred pozorišta da budem domaćin ruskim kolegama. I sedeli smo uveče u kafani i ja sam sedeo pored Smoktunovskog i onda sam mu rekao da je, kako znam ko je on i da je on veliki glumac, a on je rekao ne, ne, ti si veliki glumac i kaže i ona je velika glumica, ja vižu ona aktrisa bajša, a za moju ženu koja uopšte nije bila glumica. On kaže ona, ja vidim da je ona velika glumica, ona je fantastična glumica i ti si fantastičan i tako. Ja kažem, pa nije ona glumica. I onda sam poručio, tu je u toj kafani u kojoj smo sedeli, je jedna žena prodavala ruže i ja sam ceo buket ruža uzeo, kupio, tražio sam, otišao sam, uzeo sam taj buket i poklonio Smoktunovskom. Smoktunovski je razdelio te ruže svima, bilo je tu puno sveta, a onda je ta žena čekala da joj platim te ruže, a ja nisam imao kod sebe pare. Da, platim i onda su gledali, Smoktunovski je pitao što tako je, pa ja sam rekao tako je što ja nemam pare da platim ovo, a onda je on rekao pa nije problem, onda je pokupio sve ove ruže koje je razdelio i onda smo vratili ovoj ženi. Ali onda je upravnik pozorišta video šta se dešava, pa je platio te ruže, pa smo ih ponovo vratili, tako da s njim ima jedno i privatno zanimljivo iskustvo. Njega sam video uživo kako igra, ali već tada sam znao i već tada sam slušao o njemu, tako da će za mene on ostati najveći glumac koga sam ikad video, bilo gde. I gledao sam ga u filmu Oči čornije i često sam ga imitirao. On u tom filmu pokazuje, to je film Nikite Mihalkova, i on igra tu jednog muža koji je okružen, čija je kuća cela okićena njegovim portretima. I on pokazuje te portrete, kaže se moa, se moa, se tu moa, to sam ja, to sam ja, to sam također ja, to sam ja, to sam ja, i svuda su portreti. Ja sam godinama imitirao Smoktunovskog iz tog filma i u bifeu Ateljeja 212, gde postoje naše slike, slike glumaca, koji igraju u ateljevu i slike iz predstava. Ja sam često, skoro svaki dan govorio ljudima to sam ja, to sam ja, to sam također ja. A oni su mislili da sam ja neka budala, egomanijak, ne znajući da ja u stvari se igram i da igram svog prijatelja Smoktunovskog iz filma Oči čornije. Oči čornije, da.
В новом исследовании нашли взаимосвязь между загрязнением воздуха и высоким уровнем смертности от коронавируса. Пациенты с коронавирусом в районах с высоким уровнем загрязнения воздуха с большей вероятностью заражаются и умирают от инфекции, чем люди, живущие в районах с более чистым воздухом. Но что может быть лучше для вашего здоровья? В мире, который больше, чем когда-либо обеспокоен тем, что содержится в воздухе, покупка и использование очистителя воздуха TerraPureOn актуальны как никогда. TerraPureOn признан лучшим высококачественным очистителем воздуха на рынке по результатам независимых испытаний. В апреле этого года получил сертификат немецкой лаборатории GUI, подтверждающий эффективное очищение воздуха от SARS-CoV-2. Его высокоэффективные системы очистки и ионизации воздуха удаляют 99,99% взвешенных в воздухе твердых частиц. Очищенный на 99,99% терапевтический воздух без вирусов, бактерий и токсичных веществ – это то, что необходимо в каждом помещении для хорошего здоровья. Культура сейчас подстраивается под массы. Pa ja mislim da to nije samo sada, da je to oduvek bilo i da se nekako jednostavno neki ljudi ne mogu ili ne izdrže i otmu se ili dođu u priliku ili nekako urade nešto što široke mase zavole, prepoznaju i usvoje. Ali mislim da nikada kultura ili prave vrednosti i u našem zanatu, i u našoj profesiji, i u pozorištu, i na filmu, su uvek morale da se bore sa onim što većina traži, zahteva i da žrtvuju, znači, mogućnost da budu bogati na uštrb svoje kreativnosti. I kaže, pre nekoliko godina sam čitao intervju Miloša Formana, posle premijere jednog njegovog filma, i novinarka kaže, vi ste pravili, kaže, jednu pauzu, niste hteli da radite 8 godina, on kaže, ne, on koji je dobio Oscara, koji je bio uspešan i tako, on kaže, ne, ja sam jedan film počeo da snimam i posle 3 dana se raspala finansijska konstrukcija, nisam uspeo. Drugi film je 7 dana pre početka snimanja mi propao. Treći film, znači, ono što čak ni Oskarovci, čak ni uspešni ljudi nisu u prilici i u situaciji da u svakom trenutku postignu ono što naume i ono što bi zaista želeli. I često se, ali naravno moguće je i kad čovjek nekim komercijalnim zahtevima široke publike udovolji i kad se potrudi da širokoj publici se prilagodi, da njegov talenat jednostavno se otme i napravi neko delo koje je snažno, specifično i drugačije i koje je veće od onoga što se od njega očekivalo. Karantin vam dal se složno? U ono vreme kad je ovde u Srbiji baš bio taj strogi karantin, kad se nije smelo izlaziti i kad ljudi stariji od 65 godina nisu smeli da izađu napolje, ja nisam izlazio, iako sam mlađi. Do 65, to sam iskoristio da posle mnogo, mnogo godina ostanem kod kuće. Ja sam glumac vaspitan kao oni glumci iz 19. veka, da ne postoji ništa važnije od predstave. I ja 40 godina ne spavam jer se trzam u snu, skačem, jer sanjam da sam zakasnio na predstavu, da sam propustio predstavu. Prvi put sad, kad se ovde 11. marta uveo taj karantin, kad su zabranili predstave, ja sam prvi put mirno spavao. 2 meseca sam uživao. Posle toga sam počeo da radim i sad, evo, i u vreme korone, iako se sprovode razne epidemiološke mere, ja sam snimam, svaki dan snimam, imam sreću za sad da se nisam zarazio. Danas, bukvalno, sam igrao predstavu. Jedan Picasso se zove predstava u pozorištu Atelje 212. Publika sedi s maskama, na svakom trećem mestu sedi publika. Ali izlazio sam sa predstave i tamo su čekali ljudi da se zahvale. I odjednom se zahvaljuju ljudi koji su kupili ulaznice, ali su zahvalni što su uopšte mogli da
dođu u pozorište i nekako sam se osjećao zbog toga ponosno. Спасибо огромное. Meni je zadovoljstvo i pozdravljam gledaoce u Majčici Rusiji. Ja moram da ispričam, dugo godina nisam bio u Rusiji. Prvi put sam otišao pre 10 godina, znači imao sam punih 50 i kad sam sleteo na jedan filmski festival i kad sam izašao u Sankt Petersburgu iz zgrade aerodromske, ja sam počeo da plačem i da ljubim zemlju i onda mi je domaćica moja, čekao me automobil, tamo ja sam bio glavni glumac tog filma i producent filma koji je bio na festivalu. Pitali su me što tako je, što slučilas, ja kažem slučilas, eto što ja zabil, skoliko mi ljubim Rusiju, zaboravio sam bio. Da. Bio sam zaboravio i kad sam prošetao tim Nevskim prospektom i kad sam shvatio da to zaista postoji i kad sam to video, to je jedan od srećnijih trenutaka bio u mom životu. Spasiba.